Ništa ti... Au, ali znaš koliko mi je mali frame ovdje kad nišanim u šumu, brate. Na kojoj grafički imaš? 960 GTX. A, da. Ko je tvoja? 1060... Zero i 100 metara, brate. Ti, aj... 6 GB. Dobro, zvuči, brate. A, da, moja 4. Zvrčica je to mala. Neka Xtreme Gaming. Kar, brate. Raznosim odgove. Ona sam i šalciger, ako bude trebalo nekome da se obije baza. Imam svega kod tebe. E, pa na što ja mogu da uradim? Šta? Da se ulogujem sa fuzovim nalogom u bazu da gledam ako dođu da raidaju. Haha! Pomisli možeš. Uzimeš? Sad te briga. Šta ovaj piše ovdje? Ko je za diskoteku? Šta to je napisao? Nešto na diskoteku da ima tamo u... Gdje? Šalim se, ne znam šta je disko, bre. Sine, ja stavio 5000. A, Discord, bre, jebote. A on... Evo ga, evo ga, evo ga ovaj. Ko, bre? U nečije baza to. A, bot, jebote. Disk, diskoteka, bre. Master, gdje ti živiš, bre? Druže, ja sam stariji malo od tebe. Moraš da imaš obzira. Ne zajebavaš starije od tebe. Da ne bi dobio po pički! Sad ti dobiješ kalaš od bulju. Moje pička. Ne mi zajebavaš, brate. Upališ jedan metak. Feminizam ću da aktiviram. Sine, ja sam žensko, ti se dereš tu na mene u igrici, bro. Ti normalno. Alo, bro. Jel ono baza ili samo zidovi? Zidovi. Ja nisam puno torbe, ali znam da ću obiti nekom bazu, uzeti mu njegovu torbu i napuniti njegov loot, njegovu torbu. Da, sve ćeš ti. Da. Ono sam dva šalcigera. Dva. Discord. Šta piše Nero ovo? Nemam pojma. Pa ne zna on, kako je to? Aaa, ne zna, pa znam gdje ban ga. Ne znam, ja to je. Discord piše. Volio bi da znam, a. A šta će? E, stani, brate. Preći da mi se slika, brate. Jedno mi se ugasi monitor crno i vrati se. Mislim da je HDMI. HDMI, ne, HDMI kabel, stani. HDMI, reka. HDMI. HDMI mu ne, mene si našao. HDMI. Evo opet. Te bra, izvukam si kabel iz monitora pozadi. Da, znam. Pokrivaj me, bok, ugašen mi monitor. Evo, pokrivamo te. Dođi, dođi. Master je lik iznad tebe, brate. Alo, Ben. Dobro, vato, nešto... Dođi, Flores. Pokrivamo te, master, ništa, ne brinu. Brz, nije dobro, šta li? Idem sad. Sad je dobro, bak jebi ga, vidiš. Kabel izgleda da nije dobar, morat će ti zameniti. Ajmo. Ja imam 4 HDMI kabla koja mi skupljaju prašinu, brate. Alo, što ne jedete ovu travuljinu? Pa dobro, može da se... Zato nisam krava, bok ti. Ja nemam ništa. Od hrane se sa ovom. Ja sam starving, sine. Nisam konj. A i ja sam. Pojdem ove dve gljive. Šta je ovo? Šta? D2. E, u D2 pada drop. A, di, skoro stamo, bok te, da. Daleko je to, bro. Ništa, idemo na on the dam. On the dam, motherfucker. Koji lag. A odlično radi server sad, šta hoćeš? Ha, onako. Pun je pa malo... Da, pun je server, da. Jebote, bit će PvP-a, brate, pun server. Jo. Ma da, bre, sad s ovim sensitivity-om je to ludnica, brate.
Ma da, znači, ja ne znam kako sam morao da pomeram miša ovako, brate. Ko da sečem, brate, salamu jebote, ono. Pola sata, brate. To je ono, ko sa onom mašinom, a? Sak. Pa da, znaš, ono. Ti na ono mašina, brate, treba ti, znaš koliko snage da pomeriš ono sranje. Evo, radi stream dobro, sve u redu, neseca ni malo, full. Full HP je stream. Kako se sad bolje vidi, je čudno mi. I ova pečurka odlična za poneti. Jako idiot na high im onaj. E, daj meni to da zamenim ja, šta trebam da namislim, čekaj. Deep. Deep to fear. Doli, idi, idi skoro s doli i onda gledaj. Ali viš kako je ružno, viš kako drveće sad odvara. U video, joli. Da, da. Da. Ne vidim gdje to, nema. Deep to feel medium je meni. E, to to. Stavim off. Pa stavim na low. Off, to jest. Sad si ne vidiš kilometar. Pa brate, pa bolje ovako jebote, vidim tamo sve lepo. Pa da, ali... Magle one. Da, ali viš kako je drveće neučitano. I FPS mi daje još, brate, znaš, brate. Pa znam, da. Čekajte, uvek idete nešto, trčite ko nenormalno. Brate, jogiramo. Šta bi još mogao smanjiti da još dobim moj FPS? Ja sam stavio render resolution na 90, zato što nema razlike među 190, a dobiješ FPS-a, brate. Na 90? Da. Hoću ja da mi bude kalaš na 1, na sniper na 2. I staviš bloom i temporary nešto na lowest. Da, da, bloom ti je ovaj, ono magijen. Dobro, to je, to znamo šta je. Da, ono, to je sranje. Znam da ti šta. Kao, kad mnogo brzo ideš pa poče da ti se muti, ono... Ne, blur, motion blur ti je to, a bloom... Bloom ti je, na primjer, kada ti neko sije lampom u monitor, kao, to jest u tebe, kao u oči, onda ti kao onako, bude onako mutnjikavo. Čekaj, nema šanse, ja ne znam zašto ovaj moj ne može da hoće. Da im šta nosiš. Gdje možda napunimo flaše, bret? Na dem. Hoćeš vodu, šta? Metabolizam, voda 18 samo, brate, umirem, bukvalno. Pa evo ti, doći ti ja vodu, dođi. Pa malo je to, brate, treba mnogo vode, brate. Čekaj, da popijem opet i dropam. Šta si rekao, bloom quality na low? Bila kapa. Na lowest. I šta si još, šta je? Ispod toga ima nešto temporary, nešto. Tone mapper, šta? E, to. Vidjet ćeš monitor će da ti bude svetliji, kao. Ton, ma sve, ja sam sve stavio na low, sve što sam mogao. Pa ne možeš ono post processing. A čekaj, tone si stavio na lowest ili na low? Na lowest. Ma ja što više frame-a dobijem, frame-a. Nekog nosiš, jeli, Nero? Malo bolje da izgleda kad sam. Kad ti igraš M-ku, jeli, moju M-ku? Šta? Ko je tvoj M-ka, ja to ubio lika? Ma koju M-ku ti uzao? Sar, ja sam ubio lika jučer i uzao mu M-ku. Lopovu, šalim se bre, i da je moja neka, uzmi slobodno. Pa nije tvoja, to je problem. Mastere, ništa nije tvoje. Sve zajedno. Ko je tvoj M-ka, kad sam ja isto donio M-ke? Sve je naše. Samo neki taj zekeli. Aj, fokusiraj, mastere. Tiše sad. Sada fakat. Ne, znaš da, no, da ne možeš da plivaš, brate, ovo igriti, brate. Gdje je ovdje? Pa da, pa ja mogu da ja mogu. Pa ja mogu. Ajde, sad ćemo da pravamo, gurnut ćemo te dole sa brane. Ajde. Nemam ja stamine, daj da nakupimo stamine, brate, za prelaz na branu. Dobro, evo tu se skempam. Jel ima tu robote, šta? Ma kakav robot? Pa ima dole. A ima neću, dole. Nećemo ići da lutamo, to idemo u grad, brate. Ne isplati se, brate, to. Dole daleko, brate, znaš koliko ima. Sad ga lažeš, ej. Lažem, brate, ne znam iskreno koliko ima, ali kad sam gledao, lik je... Ima tri, valjda. Lik je skočio sa brane dok su likovi roleplayali. I on ih je gledao i skočio je dozgo, brate. I znaš koliko je padao? Znaš koliko je padao, brate? Pa, brana je, pa nije to... Buraz. Ajmo. Ima tu... Jogiraj. Ima 29, šta, ajmo, brate. Pa šta radiš? Ti umireš, care. Te si, brate... Deep Silence, evo, pozdravlja te, Deep Silence, pozdravlja Nera, da prenesem pozdrave. Pozdrav. A mene ko jebe, šta? Lupi like, brate, ko nije, neka lupi like, brate, dole. I to je like, to, share, ljudi, and subscribe. F
Farmaster. Lupi šamar, bro. Farmaster. Za mastera sve. Alo, neko od vas kod mene, nije? Nije. Brat, ovdje neko hoda sve. Aj, sigurno. Pa ptica nije valjda bila. Pa će da vidim. What the fuck? Ništa se ne brni. Sa ninja skokom. Ninja skok! Oko kamene nema niko. Ninja skok. Šta si ti da ovdje? A, vidio sad ovo će se tibitili. Čekaj, vidim dole, da ovdje možemo da imamo dole. Može viš kretnje dole, brate. Sa snajperom. Da, ajde. Ajde, bežem mi gurner, brate. Ne, neću, brate, te gurner, ne zliti će si normalno. Šta ti misliš da sam ja neki ludak ubica? To liče na tebe. Ma, ne, zjebali. Jo, e. Ujebote, ajko sve ovdje. Mislim, normalno, ne, ti biš. Master, sad kad te bude neko krehno, jedno gore je baza, brate, zidovi neki. Da stvarno. Evo baza, evo dole baza. Ljudi, Koli, bajmo da je raidamo odmah. Dođite da vidite ovdje. Nemaš nocigere, sine. Imam, sve sam ponao. Sve sam ponao. Sve ponio, čovjek. Sve sam ponao, pogledaj ovdje. Pri. Svi dole. Evo je dole, pravo, ajde raidamo to. Evo ti, stvarno, ajmo. Ajmo, ajmo, kuda da siđemo dole? Pa, jedino vamo levo. Tamo levo, levo tamo, ajmo, ajmo, ajmo. Evo je vamo. Evo tu dole, pogledaj. Evo je, više odmah tu dole. Pravo. Neko puta, sigurno ima luta, brate. Pa ima, brate, ko sme dole da se cima, ajmo. Gle ovo. Ajmo ovdje. Ala, GG za njih je. GG za njih, GG VP. Skoro sam skočio s ovo kamene. Jebote, koliko vidim sad ovako kad si isključio ovo. Pa dobro. Vidiš sve. Vidi tamo koliko je ona baza. Ne da mogu da vidim playera, znaš koliko je ovo? Ovo je, evo sad samo da vidim range. Nemo dizmeri, nemo dizmeri, Boris. Da, nema, nema range-a. Nema, aj nešto bliže, ovdje. Ne može dizmeri, ajde dole, brate, ovdje, da niša nije. Kako se zoomira sad dvogledom? Ne može, a? Ne može. Pa zašto će mi dvogledom, dakle? Da li da još izvuče malo nazad na fov, brate, razmišljate? Ja stavim na 70, sam stavim. Ooo, brate, što ti vidiš, brate? Ne valja, ne vidiš ništa, brate. Šta ti nas? A imam veliki ekran. Pa ne, džabe ti. Čekaj, jedan robot. Drugi robot. Šta će mi više, imam veliki ekran, znači. Dobro, kapam. Dobro, ima dva robota. Ma, brate, daj da raidamo i da bežimo, si ti to. Field of view, to mislim se šta. Da. Da, brate, veruj me, vidi, Nero, uzmi probaj da staviš meni što je. Šta? Koliko je meni, sad će ti kažem. Skroz na desno povuci. Mislim, normalno. 105, veruj mi, pa vidjet ćeš što ćeš bolje. Gdje je to, brate, u kojem, u video ili... U video. U 90 stavi, brate. A, da, isto, normalno. Ovdje kako dobro, koliko bolje vidiš oko sebe. Ja na to igram. I nema ti mnogo veze, ono levi, desni. Ali manje vidiš ljude koji još ako je iza stabla. Pa to da, ali zoomiraš. Dobro. A dobro, ajde. Da pravam ja 95. Apply. Pa kako hoće, ali. Pa brate, kom is creator, šta brate, isto. Što, ja hoću da bude manje lik. Evo to odlično je ovako. Bolje se rograđaju headovi. Da, ti uzima FPS ako nisam znam. Ne, ne uzima ti ništa. Uzima. Testirao sam. Ne uzima ništa. A bok ti. Pa vidiš više za to. Ne, ne, gledao sam, testirao sam u nekoliko igrica. Pa u nekoliko, ali u ovakvim igricama ti uzimaju. U Tarkovu ne uzima. Jer ima... A Tarkov, bok te, ovdje. Kurac, Tarkov nije optimizovan, nemoj da sedeš. Ali tu ima više detalja, bok te, nije to Tarkovi. Kojili su lokovi na bazi? Ako su zlatni, treba se malo vremena. Baza je u pizi materi, mislim da je niko nije naš, mislim. Ja mislim isto, bro. Gdje su? Još ste tamo. Ilio i se piša, ilio i se Kenja, brate. Nama trebaju sanjik. Poginuli bi. Ne, nemoj skakat. Niko ti nije rekao da skačeš.
Nego da hodaš po toj planini. A u, brat, pa možemo i spustimo tu, možemo. Možemo, samo polako. Kaže, PvP party. Hoće čovjek. Šta je ovo jebate, ste vi normalni, izginut ćemo ovdje. A u, vidi, sve se vidi, ja. Vidi, unazad neće skočiti kad ideš unazad. Pa neće ni ovako, polako ideš. A ne vidiš da ideš, može tako provaliju da skreneš. I polako trčite, nemojte najbrzo. Ne tamo, brate. Levo, možemo ljudi, to. Levo. Nije, možemo i ovdje. Ja neću to. Možeš i ovdje. A neću kude ja idem. Samo idi, nemoj trčati ono full. Au! Iga, master, brate, gdje otiš? A da, ono, idi još tamo. Idi skoro tamo na kraj pa dođi. Moja teorija kad ideš unazad da si siguran. Pa ne padamo, brate, mi. Samo nemoj ići full brzinom. Vidi, možeš uzbrdu iješ, a ovo fuck mechanic, bro. Hello, ovdje pritisneš escape i to je to, GG. Mrtav si. Što je escape? Space. A. Here we go again. Sad mogu da šprintam ovdje, sine. Hello. Mastere, evo mi raidemo već. Dimitri. Vi, povinuma te dotvorite konzervu Coca-Cola, kamo li ta vrata. Ajaj, molim te. Bez mene. Če ti dam da probaš da log pikuješ? Neću, ne da mi se, to je problem. A ne da ti se. Jebi ga, brate. Eat that shit. Kraj lopova je došao u kraj. Dobar dan. Ja imam manje frame-a zbog ovog depth of field što sam smanjio, brate, više mi učitava. Misliš? Pa da. Pa vidiš više, brate, čekaj da vidim. Pa da. E, mnogo bi si ti neki teoretičar zavere koji kurec. Čekaj. Da vidim baš. Gdje je to, skroz dole, tako? Da, pa ne znam, ja otkud znam. Stavit ću na medium. Pa, nema lol. Naprimjer, sad ne vidiš branu gori, kako ja da vidim lika tamo, mora bi ja zoomiram, brate, ali... Ma isi imam frame-a, šuma je šuma, brate. Jebik, samo da još optimizuju to malo, idealno. I, da li je otvorena gajba? Jest, mislim da ne je vrat. Ne, seri, da sam dovde dolazio za džaba. Pa šta, otićemo vam ove bunkere da sredimo. Ne, fuck, nisam gledao. Ko Kenja. Proljev. Ujevo ti, šta ti je? Proljev. Joj, nisam gledao, gledao bazu. Gle kako sjede ta pečurka, gle kako sjede ta pečurka. Uvijek imaš na oku. Znači piješ kafu, ono jedeš, stomak volume 30, 50. Sine, ovdje nema ništa. Pući ovaj. 80, sad je već opasno, 90 samo escape, GG. Razumiješ? Nešte pojma. Možda je ušteko, brate, bokseve vamo. U šumi. Gdje su zombi? Kućama, brate, spavaju. To, brate. Šalim se, čekaj, gledam. Idite vamo desno, gdje sam i ja. Jel ima tu, brate, vrata na toj bazi? Nema ništa unutra, sine. Wasted time. Pazi da ne upadnete u reku, potonut ćete na dno. Dobro, koliko je duboka reka? Mogu da napunim flashove, kako, desni klik. Stavim ruku, ali tako ja bi... Ja bi trebao ići pojest nešto. Moram kako se punim flashica, f? A, uvijek, koliko sporo, burad. Šta da se diskonektam ovdje ili? Ajde, ajde, tu se diskonektaj. Na main menu, aj sad dođemo za prvi. Biću ja tu, brate. Jedno vidim robota. Koliko punim flašicu čoveče, ja bi došli tišao do supermarketa i vratio bi se do sad koliko njemu treba da napuni, a stoji pored vode. A idi, bre. Manuel, brate. Pa jesam ti, sabo sam ti se, burac, šta ti je? Oj, topet sad smara, na te sabove. Sabo sam ti se preki dan, brate.
Ja imamo jednu punu flašicu. Jebate, nisam nikad bio ovdje, nikad. Ozbiljno. Nikad, gledao sam samo na YouTube-u. Pa nije loš loot, svi ispred ove brane stavljaju chestove. Čekaj, jedan. Robot, dva. Treba da ih je tri. Pijte vode ovdje sad. I ponećemo plus ove tri flašice. Ako bude snajpovanja i roke kokje, a bit će sigurno.
Je to Nero stigo? Ma, ja skurac. A? A, brate, ubili su me, brate, si lud, požuri. Tu je ekipa, brate, kod dropa. Ovdje ja ubio jednog, ubio sam jednog, dao mi 80 poena. Pa ima 800 poena lik, ne seri. Ča? Brzo, brzo, kod dropa, pogledaj na mapi, odmah tu pored drop. Čekaj, ulazim. Dolazim, dolazim, ako me ne rokne sad. Treba sam koplju da kraftam. On će se spawnu u sektoru, isto. Da, ali ja sam brži, brate, imao sam bolje spawn, brate. Ajde. Znači sve mu uzmi, full je giran i drže kalaš. Idem go, idem go, brate. Skinut će se. Hoćeš ulaziti u... Vidim te, vidim te. E. Au, brate, desi. Pa možda je jedan, mada. Požuri da im pokažemo, brate. Nije me vidio, on se šunio ispred mene u žbunju, a ja iza njega u žbunju. Jebi ga, igrica ti je da kempaš, brati, to će to. Dolazim do tebe. Kod dropa, brate, pogledaj na mapi i požuri. Tu je drop odmah i možeš da pređeš reku preko puta dropa. Malo je teško, ali... Ajde, trči, jebote. Znaš gdje, idi sad pravo, sad ću ja pravo sad idi. Do. Levo malo. Još malo levo. Levo. Pravo, pravo, pravo. Tu, tu. Daj, pokaži mi gdje je telo, jesi normalan, brate, šta si se sakrio tu pun. Požuri. Požuri, doći će, brate, nemam pušku. Pa tu sam ga ubio, šta je nestao? Gdje, brate? Nestane mu telo, ali stvari ostanu, čekaj da vidim. Pa tu je umro. Tu sam ga ubio. Aj, jebote, ne možeš sačuvaš jedno telo. Gubimo vrijeme, dolaze. Šta radiš, brate? Dobro, nemoj da dižeš tenziju, stani. Lik! Evo ga. Ubio me, u žbunju je. Da, evo ih, dolazi još jedan. Guild pro nešto, kro. Gilar, pa to je ovo živ, brate, jedan lik. Ja već, random idem, što je reš? Nisam ga ni čuo, brate. Tu su bili cijelo vrijeme, brate. Pa u žbunju je, da, ja sam hteo da ti odeš da oni isprovire da ih ubijem, a ne ja da izađem. Koji je to sektor? T2? C3. Gdje sam se ja spavno jebate, ne moram da. Znači da se uništim da odem ovaj... Blizu sam i ja, ali ja, mi sad ne možemo ništa da... Šta? Opa ste tu. Ma da, kod dropa. A oni su u žbunju levo od dropa, ali... Samo se spawnaj tamo, ja nemam poena, brate, ja moram čekati. Slušaj, mi njih sad možemo da dobijemo, zato što smo dva fresh spawna, pa možemo trčimo oko njih i oni neće znati gdje su, a ti ih ne rubiješ, ali... Tako je. Evo, masere, da ti nisi... Ne strpio. Nisam uspio da uzem telo, pa ja, brate, moraš mi kaži šta će da je telo, brate. Pa ne znam i ja, da ne znam, neće, glede sve okolo toga. Svugdje moraš gledat se tu gdje pa. I odavdje ja mogu da trčim. I dvojica su išli jedan iza drugog, čučeći kroz žbunj, aj zamisli. Ja idem kroz žbunj i vidim, udaram mu nešto. Se to igrači. I krenem da pucam i on me ubije, ne znam kako, odjednom. Baš delay neki ili nešto. Brate, ja sam kod baze se spawnuo, možda veruješ. Idem do baze ja, brate. Pa ja sam bio. Šta, ubio te? Ovaj... A ubio me tamo, rekao sad, isti lik što mu ubio prvi put. Sad ja mogu Neru, ili da idem do Nera da uzem pištolj. Pa si ja zaletim pa Neru da vidi gdje su. Nemam ti ja pištolj, nemam samo pušku i... Nemam. Snipe. Imam a drop, ništa. Čekaj. Dropa. Nije da ti nisam rekao. Kada si preko puta dropa, da, levo dropa. Nema veze, brate, zabavno je, brate. U šumi to je. Da. Kako god. U žbunju. Ne može ga vidiš, ima kamuflažu veliku. Može, može, naravno da ga vidi, veruj mi. Reši ih, brate, sve. Morat će još livo, ovdje pre nisko. Nero, stara krtica, on otišao da jede, ko da je znao. On uvijek tako ode da jede i onda mi najebemo. Da. Ja sam... Jaaa, vidim lejka u žbunju. U stvari on ode tamo da telefonira njima, gdje se nalazi. Gdje ga vidiš tamo? Moraš da flankaš baš.
A gdje si uopće? Iza... Branili. Čekaj. Sad ću dođem do tebe, sam. Znači, lik je full zelen, jedva ga vidim. Jesi tu, Lovriću? Blizu dropa ili druga strana? Preko levo dropa, to je preko puta, kako ti, ne znam kako ti objasnim. Dropa ili još lijevo, skroz? Ne, nisu, oni su tipa desetak metara od dropa, tako nešto. To me reci. Ali nemoj ti duš direktno na dropa. Za monetizaciju kanala, ono, znaš, da naplaćuješ kao od YouTube-a, ti treba 1000 subscribera i 10.000 pregleda. A ja imam... I 4.000 sati. Imam 9.200 pregleda već, bret. Ne računajući danas. Evo me, ima više. E sad, da li je to ono tako da ko god me stream snipe, daj mi stvari pregled, daj mi minu. Ali ovdje ne možeš da proda reku pređeš. Samo dođite. Gdje su oni? Evo, ovako, pravo gdje ja gledam. Evo, ovako. Okej, čekaj. Hoćeš da dođem kolima tu da se zaletim pred i pogazim sve? Ne. A trebao sam da ostavim još bunu master, jebi se. Jebi si ti. Pa tero si mi, izaš sam i umro sam. Pa jebi ga, brate, ti si mislio da je sigurno, nije. Trebao si sam da trčiš, da mi kažeš, ej, tu je još jedan jagu. Pa ne znam gdje je telo, brate, a ti ne možeš zapamtiš gdje je telo. Pa rekao sam ti, ali nestane, vidio si da je nestalo. Ostanu stvari. Ovo je neprostatik, nije trenutno dostupan, nije tu master. Jeste vi bili u dropu? Zovite kasnije. Ja sam otvorio, nisam mogao skočiti, ugličio sam se. Divlja svinja. Kog sam blizu kući. Ne znam, jedino da pređeš tu reku. I onda da ideš vamo levo. Od leve strane vamo može da ih vidiš. Gore na ovu. Opa, kako padne ovo. Ko ja ujutru kad ustanem ne popim kapu. Ne, znaš kako je. Nemoj da spenjaš na planinu, nećeš ih vidjeti odatle, mislim. Od krošnje. Krošnje ćemo. Jedino da pređeš. Pređi. Pa možeš kroz pravo tamo. Al tamo je čistina. Da li možeš ovude isto prođeš, a? Čekaj. To je divlja svinja. Da. Eno ga, vidim lejka, vidim lejka, vidim lejka. Trči ka meni. Najkaj, Nero. Fresh, ide da se loot. Tačno pravo gdje ja gledam, pravo linijski od mene, pravo. Na sredini tamo. Aj, dođi vamo da pređeš. Ne, ne znam da tu mora, pa ne znam. Ovdje možeš izađeš, ovdje sam ja. Kuda su išli, tu? Pa nismo tu, ali aj probaj ovdje, mislim da možeš. Ovdje ti je ravno. A preduboko. Jel mogu plivati, a šta? Pa potonut ćeš, i mi smo potonuli. Ne znam kako se roni ovdje, kako da... Nemoj, brate, ako snim, ako sad, brate, gledaju stream, mubit će ga ko zeca, brate, dok je on u reci spor, brate. Pa nema priča. Kako da izađem, kako da izađem? Aha, dobro. Aj mi dropaj neke stvari, pa da ti možeš isto preplivaš sa mnom. Pištolj nemaš, a? A umoramo što pre da odemo tamo. Evo ti torba, ili će torba smanjit? Ajde, oći. Torba i ja mislim vesla, sad ću provam. Ajde što pre. Sad ću full gear da nosim opet. Za stream snajpere. Sad ću provam. Evo ti kiveri. Metih u glavu. I kiver, evo. Čekaj, provam. Ako potoneš, ne veze, samo trči pravo, gledaj. E, vidiš, ovo je jedan stream snajper ovdje, evo ga. Vidi ga. Plivaj plavo, pravo. Ček, ček. Gdje si pa ti? Moram izaći. Sam bokito, šta je? Se dignu. Moraš levo da ideš. Na kamen da kao kreneš da se penješ. Ovo je vidio bio. Ne. Trče od mene. Kako se ide gore, u visinu? Na space. Al ne možeš ako si pretežeš. Čekaj, mogu dođi na tebe opet da uzem nešto ako hoćeš. Ne mogu potvani. Ajde, samo i ovdje izlaziš, tu gdje sam ja. Ovdje. I nećeš umreti, to je glitch kao. Čuješ se kao da umireš, ali ne umireš. Ajde, još malo. Eto ga. Da, još. Space. Šta, tu ne možeš?
koji kurac. Probaj ovdje. Ovdje. Eto ga, još malo, ovdje. Skini nešto sebe, skini flak vest. Evo, uzao sam ja flak vest. Poslužit će. Uzmi pušku. Ajde, dropaj. Makni se. Uzao sam pušku, ajde. Lost kukove sam imao na sebi, vidit ćemo lost kukove. Ovdje, bude, evo ovdje. To je ovo. Evo. Baci mi. Baci mi, baci mi vestu. Čekaj, možda ide, evo ga. Evo ti puška. Isto, baci mi, lako za pušku. Evo ti, gdje je vest, evo, evo ti vest. Znači oni su tu pravo, sad ne znam, možeš i otišli, mada ne vjerujem. Pazi, ne može tako gdješ, moramo vamo, aj ovamo. Prati me. Još levo, još levo, vamo. Možeš odavdje, mislim da ih vidiš, ovdje ima obrdašci. Stari. Jel vidiš žbunje to pravo tamo? Neću moći da hodam. E, oni su u tom žbunju bili. Pravo to, tamo. Koja ti je druga puška? Snajper. Hoće mi daš snajper da nišanim s njime? Jel to on? Pa daj mi snajper da im, ne znam, ne vidim ništa. Evo ti. Drop snajper pa ću da vidim. Imaš metaka tamo što sam ti dao u kill. Čekaj. Gdje su puške bre, brate, šta ste sebe? Vidiš lash tamo. Sad ne znam da li on tamo luta ili ne. Ja sam umro u onom žbunju, vidiš. Iću malo levo, da flankam kao. Asfal mogu vidjeti. Tiho, master. Da li je on on? Janku? Što je to? Može. Pa nema. Sorry, imam. Da vidim. Ovako vidiš puci. Ali nisam siguran. Ko puca? Ubio me. Mene, ubio me. Malo je dalje tamo, pravo. Znam, znam, čuo sam gdje. Kako me on vidi? Ja ne znam, majke mi. Ja. Da vidim. Ne, u žbunju je. Što tako malo imam ovo je? Poslije tog žbunja. Iza drve. Dolazim ka vama, dolazim ka vama. Da, da, samo tiš. Kama. Može reći ljudima svi Milka kralj subscribe. Možeš reći ljudima svi Milka. Milika. Svi Milika kralj subscribe. O, ne kapiram, ali eto, rekao. Lupi tamo subscribe za brata. A nema da me zvonjuješ tu samo nešto.
Jebate, jesam to čuo nekog. Bio mene. Ja ne znam, ovaj lik ima neki cheat, a ovo nije moguće. Tako i mene. Znači, ne znam odakle. Nema čovjeka. Ja tu gledam i njega nema ga nigdje. To ti kažem. Dobra, ništa, onda dođite u bazu, jebate. Sad me luta. Ne, tako igraju oni, to ja, ma ne znam, nije majke. Dobro, dođite u bazu, aj, GG. Ma šta, ma nema GG, ubit ću ga sada. Izgubili smo tu borbu, šta da se radi. A GG čovjek ima nešto, ne možeš tako je. Mi ispred je nema ga. Evo, puko je drop. Ja bio iza drveta i pikam i vratim se i stojim iza drveta i mrtav. On kroz drvo pogodi ne može. Imbenu ideju. A nemoguće da on znao da sam ja tu, ono, točno je znao otkud dolazi. A i kad si u žbunu ne možeš baš da vidiš sve. Teško ti je da vidiš. Neki kro nešto, ne znam, nisam pročitao ime, ovaj drugi. To su bre, drugi ovaj kranj. Kako se nož radi, šta? Koji igraju na serveru. Šta radi? Nisu nam neprijatelji, malo se porokali. Dva kamena. Da, brate, dva kamena. Ne, sad ću prvom da uzem bar snajper, onaj. I on ću kao pobegnem. Meni je awareness na medium, znači ja bi trebao da vidim njih. Kad su u žbunju. E pa ja sam blizu tog tvog. Gdje si ti pa? Drop je nesto, znači... Pa ja sam blizu. Sve ću da potrećem ovo. Samo što nema dropa pa sam, pa sad i ne znam tačno gdje dođem. Kako baze bolje. A ne može, mi se zalećemo taj drop koje smo sami. Imaš tri ova... Šta? Kruga kao. U tom zaboju, to vidiš? Da. Nije tu si ti negdje pa. Aha. Jebote, vidi kolika baza ovdje. Šta napraviš? Vidim te. Inventori. Bok, dečki. Gdje si ti pao? Blizu sam je, sad ću ja da vidim da mogu... What? Haha! Ima da znam... Ma naranđa sam. Početkovi žbunja pao. Evo viš da sam ja. Drvo, brate, šta je ovo? Ovdje sam negdje umro. Isto. A, brate, puca me lik iz trbaze. Pucaj mi srbazi. Jebate, base campaju me, buraz, još ne ume da puca. Jedan health piskina. Da se sa sebe vidite. Ovdje pravo, ovo veliko drvo. Ovdje? Ne, ovo vamo, viš da idem, pravo. Ova tri drveta, ja sam bio za tog jednog. Sad me ne bi čudio da je ovaj ovdje u ovom žbu. Ljudi, napali su bazu. Evo, sekundama se. Evo ovdje sam umro, ali nema... Ne, evo ovdje sam umro. Znači, sada mi ruka ne treba. Stvari. Ostavit ćemo stvari ako umremo. Uzeo sam snajper. Snajper, brzo. Ovdje je tvoj backpack, naš. Da. Evo ti. Drop sam. Nemam stamine. Daj, tiže. I torbu ću dostajem isto. Ma šta popravljaš sad kolibu, čoveče, napali su ti bazu. Taj stream. Pucaju me tu oko baze, brad. Sada stavim sekiru. Ajde, ako ti baš znači da me ubiješ dok sam u bazi. Trčim ja pravo tamo gdje sam umro. I ja ću ti kažem odakle će me pucat. Prevarim. A ti gledaj samo.
pokušću da zigzagujem. Znači samo gledaj desno. Vidi mi. Evo ga, ide ka meni, ide ka meni. Ozbiljno. Ovo ima izgađu do bola, moram ga lootom da bi... Drugog, vidim. Ispred tebe. Aha. Ta je mrtava. Evo ga, pored mene. Pogođen. Dobro. Low HP. Padni ga. Desno ne mogu, nemam čim. Ko te sad puca? Ne znam, ali uzeo sam... Ne, ubio me. Evo ga desno od mene. Ispred je sad. Ako bre, ja blidujem i dalje bre, šta je ide ovo? Ka meni. Ataman muzen kalaš. Koliko imam metaka? Flenkate desno, dakle sam ja došao, dakle sam počeo trčim. Treba sam uzeti torbu za metak, ali dobro. Još jedan metak imam. Ja branim bazu dok vi ste u akciji. Jel se spanaš ovdje negdje? Ma nisam, znaš gdje sam. Na C2, brate, kod baze. Au. Jedino da trčim do tebe, ali nećemo mi stići. Hoćemo kolima, mastere. Ni cipele nemaš više. Izuli me, bajo moj, izuli. Ti ovo. E pa neće te, vala. Kempa me lik na vratima, buraz negdje snajperom bazi. Au, brati. Da bre, pa pucao me ranije, ovaj pobjegao sam u bazu. Mi moramo napravimo još jednu bazu. Da. Duplo, brate, sve. Da bi ja sad mogu odem pušku i... Jeste, pa ima dole, pa dole ono naše, znaš, da ne pominjem šta. Znaš, što smo klejmali sad u gradu dole, znaš. Mhm. To, tu staviti kovčege. Može. Onih 9 zlatih lokova. Ne može i kuđe. Evo da ti. Teško. Ma ne isplatimo se za 3 seta gira. Al samo što sam uzao kalaš. I ovaj me ubio. Pa tako sam mogao da gubim. Evo ga tu je. Sad je trčao ko baze. A ja sam mog jednog ubio. Mislim puknuo sam ga dva put ništa. Ono čovjek ne padao. Laga, potpuno laga je. Why are you base camping me? Onog prvog si dobro skinuo, brate, kada je trčao ka meni, odmah si ga skinuo. Šta si headshot u trku ili šta? U prsi sam, mislim, u vrati tamo negdje. Šta, stajao? Nisam ga ni vidio. Stajao je, da. Ali sam micro malo lijevo desno, ali uhvatio sam ga na timing, znaš. Al dvojica su, to znam. Nema šanse bore, da se toliko ne ugovali su mi. Ne znam šta ti da radiš, da li... Nemaš metki, ne znam. Gdje taj je pao? Negdje u sredini, malo desno. Da, u čistini je pao. Da. Šta je li kalaš na podu ili si ga uzeti? Da, ali kalaš je malo ispred njega. Ajde, pucaj ako smiješ, vrati. Malo posle njega, pravo. Moj kalaš je uzu. Je ono lik leži tamo. Ti možeš field of view da smanjiš sada. Uzbunju ono. Kao da je lik ono žbunje, majke moj.
Pa... Pogledaj za čizme. Vidi da li ima čizme. Cipela pa nije, nema. Samo vidim crno ono. Pa to sam mislio da i ja, mislim da je to kamen. Vino ga, stani se. Vidim narančasto tijelo. I onda u tom žbunju. Tu se imamo, da. Vidim ga. Gdje mi je sad pobjegao? Kao da sam tu ga vidio. A mutave ptice uplašile se. Bastere. A? Ja sam kod bunkera ovog. Vidim da ima puška neka. Pa onaj bunker. Poslije naše vas. C2, jeli? Da. Pala metaka za kar. A nigdje kar. Gdje je sada veliki? Vidimo. I nije mrtav, daj nemojte me, je puknuo sam ga točno. Dođi znači, puknuo sam ga u prce i ništa, ono, znači tip tako laga, ovo. Iznad vade na brdo, iznad vade na brdo. Da idem, a? Da, ja ali sam gore. Ali nemam čime da ga ubijem, brate. A ja sam gore, brate, samo da... Da spotaš bar ako ništa, brate. Kako smo mogli, Nero, da ih pobijemo, jo. Gdje ovaj što smo gubili? Na onoj čistini, ali... Tihni. Ih, prosuh malo po sebi, kao. Metke neke. Evo me, tu sam. Opa! Ne. Ja sam, bre, šta ti je? Ma pucalo je nešto, bre, eksplodiralo. Dron Nis... ili bomba ili... Ili, brate, pucao možda neko na nas. Ajdi, bre, više u kurac, jebate.
Čujem ti mater više ove životinje ovdje. Jebote, gledaj ova divlja svinja. Nemam pušku za tebe, vrte, nemam ništa, bre. Pištolj. Nemam ništa, kad ti kažem, nosim samo snajper, bre. A šta će mi? Hoće ti kažem gdje je lik, pa da prvo što gubiš. Da. Ajde. Znači, stoji tu pripravnost i da odmah pucaš, kad ti kažem. Dobro. Kako se udara? Pa levi. Srednji klik, srednji klik. Ne, ovako. Sa oružjem. Sa oružjem ili levi? Disconnecto, nemojte me... Šta je, toki su heroji da su se disconnectali iz fajta, a? A majko moja, viđaj heroja. Junačina. Bože imbecila. A šljam, brate, to tako urade. Dobro, dobro, neću, nemoj da vređaš nikog. Nemoj, brate. Znaš da to nije naše tijelo, brate. A nije, ali brate, glupo je da se disconnectuješ. Pa kad smo se mi disconnectali u tuči, brate. Pa, što bi to radio, brate? Ja sam mogao 100 puta se diskonektam, nisam... Ne biži san. Xove, daj mi nešto pametno. Daj, metke. E ovo sam ja, pa ovo su mene ubio. Master, za sad ne vidim nikoga. Znaš. Dobro. Ne znam gdje te on pucao, dakle. Dron, ne prati. Brate, odavde vidim do mora, vidim zid. Da znam. Pa pre to ubijao se. Gledaš ti u mene, brate, ili gdje? Tu sam okolo, brate. A dobro, robot, idi u pičku materinu više, koje pičke materine? Ja ti ovdje master nikog ne vidim. Bravo, sam. Svaka čast, disconnectate se, svaka čast. Tu je, ja mislim, njihova baza, pored, ima ogromna jedna da, baza. Da, da, pa lako ima da se spone i tu, ne vredi. Kraljevi, ono, jedan se disconnecta, ovaj drugi se kempa, ono, fuh, jebote, koji su to igrači. Dobre, bilo bi to drugačije da ja nisam samo izleteo. Nema ti ovdje mastere nikoga, ja ulazim u bazu. Možda je u bazi, pošto čujem nešto. Ne, nije u bazi, sigurno da je. Pa može uđe u odvorište kad dođeš. Ne može. Kako ne može kad se otvore na vrat? Nisu. A jesu da. Ušao sam. Zatvori za sobom. Pa zatvorio se. Napeto je, brate, tu su. Situacija je napeta. Sad možda se penješ uz stepenicu. Moramo počnemo da igramo onako, da kempamo malo, da ulazimo u žbu, da čekamo. Pa da, ali to ne valja za stream, snajperi onda znaju gdje si. Mi moramo konstantno se krećemo. A ne valja, da, ali brate... Ne znam. Ne volim ja, nervira me to streamanje. Zato što onda oni uzmu to kao advantage. I onda vide gdje smo i... Pa to je čitovanje. Pa to da. To je svaki put čitovo, to je za mene čitovanje, brate. I ti ne možeš ništa. Brate, ja ovako, sjedi drugar pred mene i igramo ja na jedan... Nebitno, neku pucačinu. I ja ne mogu, brate, ja mu krenem pomeri monitor. Loše mi je kad vidim, brate, gdje je, razumeš ono, kad mi je tu, brate, da vidim ono kako mu se menja svetlo tamo, znam da li je napolje ili unutra, i onda ja osjećam se, kvari mi se igra, dosta da mi pička, ne mogu da igram to. Kako to njima nije dosadno. Ako su mudoni, ajde nek dogovore, brate, gdje je da dođemo, u koji grad, da se šibamo, i bez stream snajpa, znači, brate, idemo da se šibamo, brate. On se plaše da će izgubiti jebeta, lako je ovako kad znaš gdje sam, kad čuješ gdje su moji. Kad sam ja išao ti pokažem gdje je telo. On čuči tamo, ja sam se u njega zakucao. Ma na kraju ću duže mi da stavim delay na stream da bude, brate, pola sata, brate. Pola sata, brate. A da, ali nije to rješenje.
Idemo ovdje jedem pa ću doći. Aj. Evo, izašao sam iz minusa. Na nuli sam fejma. A znaš ko je bio ovdje? A? On je Wolf. Pa da znam Wolfa gdje. E pa. On je pitao da li je to master. Da li je NR DJ kao... On je s njima. Dobro, brate, pa porokali se malo, šta sad? Pa znam, brate, jebate, znam da li s njima. Uotkrio sam je Ameriku. Pa dobro, šta sad? Ništa, brate, mi ne planiramo da odlazimo s servera. Planiramo ovdje, digiramo, dok god budemo... I oni se kempi u žbunju, ej pa, bože še je dragi. Še je dragi, troje njih full gear i oni se kempi u žbunju. Pa ovo nema nigdje. Ja dolazim tri puta, uzimam oružje s poda. Koliko je na primjer ovaj kamen, ajde. Ovaj kamen je 554 metara. Vetar, severni, ne nije severni, jes, južni, temperatura 3 stepena, 23 vlažnost vazduha, na 870 metara nadmorske visine sam sad, nemam više kafe, GG. Trebaš termos da imaš za ove ladne predele, vidiš ovdje vred. A što opet ne kampate gore malo, a? Sa snajperom na brdu. Da me pucate kad nosim drva, kad gradim bazu. Da ti objasnim šta se zove Zero Bullet Drop Gun. Dobri sam, dobro sensitivit, sviđam. Dođite, slobodno. Au, brate, pa ko će ovdje da me vidi? Boga nema. Cijelo to brdo odakle su kempali. Ovdje ko me vidi, to je stream snaj, brate, pa nema, brate, pogledaj ovo. Vidi ovdje, ko može mi vidi od ožbunu, brate, ne vidi se ništa. Samo... Ajmo mi da kempamo aerodrom, brate, ljudi. Sa snajperima, brate. Da će to biti najbolje kad se vrati ovaj lol. Uf,
Morio sam se, brate, idem dalje nešto da radim pametno, ne mogu, brate, da čekam, brate, idiote. Gde si ti sa snajperom, heroj, sa prdavcem što si me puto? Skinuo jedan health, da ti pokažem još šta je snajper. Kad te dunem ima ti napravim šalter na grudima, hot dog da prodaješ. Ajmo, 82, bajo moj. On piše, ali ste odustali. Pa ko će da se cima tamo, jeli? Daleko je. Evo, evo ga. Odavljaj planina, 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 planina. Hitno. Planina, nisu me pogodili, pucaju snajperima. Trojica. Idem iza baze, neću da ulazim u bazu, idem iza da mogu da se borim. Brate, taman su došli, koji tajming imam. Vidi koji stream snipe. Gde si Lukenzi? Brate, stream snipeuju me, brate, ne znam gde bijem. Ne mogu, ne mogu više. Flankaće, flankaće, flankaće. Ovaj nije u bazi, Nero, gde si ti, Nero? Daleko. Da. Koji... evo ga lik. Dođi na vrata, bato, da ti kažem nešto. Dođi na vrata. Dođi, otvorit ću vrata, ajde. Otvorit ću vrata, dođi. Dođi. Opet su špijuni. Ajde, dođi na vrata, bate. Na vrata dođi ovde, glavna. Slobodno, brate. Na vrata dođi. Ajde, ajde, bato. Da vidim koji broj nosiš. Ajde, na vrata da popričamo, jebote. Pa šta, kempate me tu stream snajpat. Hoćemo li, bato, ajde. Šta je, brate, evo imam pištolj, brate, na vratima sam, dođi. Kako sam mu pobegao, pa da. Dvanaest ljudi na streamu, od toga 11 stream snajpera. I ja jedan koji gledam ovaj stream na drugom kompu. Opet sam sam. Kad god je sranje sam. Neko se subo. Slaven Dominiković, hvala bato, ljubi brat, hvala za sub. Dobrodošao na stream. Da vidiš ovo, brate, šta rade ljudi. Easy stream snaj, brato, easy. Vidi, izulim mi patike ovdje.
Ajmo! Jebote, ko je stream snajpovanje, ovo je ludnica, bre. Ali neka, neka. Doću vam ja glave, samo da dođe ovaj jedan što jede, jedan što... Dobro, ovaj malo je u glavu ovaj drugi, Nero. Ali dobro, pomoći će. Evo ga ovdje. Ovo prelazi kroz šest zidova, ovaj snajper. Treba mi, brate, treba mi, šle mi treba. Pazi kako hoće. Treba mi šlem, treba mi najjači pancir koji ima. Vidi ovaj, spava. Jo, brate. To je zoom nerealan. Ne može, brate, umoran, brate, ne može da gleda. Nema stamine, daj da imamo neki šlem. Pa šta radiš, uzmi! O, bok te! Jo, ko je lag? Oba! Gde si bre, siso bre, pojavi se bre! Ko si mangu bre, pojavi se, jebote. Zamorno je ovo, brate, jebem ti sunce. Gde si, Nero? Nemamo ništa da se svađaš, slučajno. Koji like? Mogli sam ga ubit, da nije mu fatal lero došao. Nema snage. Nemam, brate, kupio sam ovom doktoru, jebate, on i ne igra, on meni kupio onaj No Man's Sky. On ne igra Skam, ja ne igram ovaj No Man's Sky. Nemam, brate, kupio, jebate, na Steamu, brate. 20 evra, nije skupo. 15 evra čak nije skupo.
Jesam ti rekao, brate, da ne prozivaš ljude, Nero? Koji ti je kurac, brate? Burac, brate, šta hoćeš sa 60 bombi da dođe da nam rejde cijelu bazu? Oooo. Što si takav debil, brate? Ti znaš šta je diplomatija? Šta? Diplomatija, bajo moj, jebote, šta ti je? Šta? Šta? Jebote, koji kurac, idi tamo počisti s cijelim serverom. Jebi ga, moraš imati nekog za saveznik. Ne moraš da imaš sve neprijatelje. Ceo dan, samo neprijatelje. Ne mogu drvo da iseću, mogu da serem pucaju me, brate. I ti se sađeš s jedinom ekipom s kojima smo dobro. Idi bre, jebote. I dobri su momci, na kraju krajeva. Šta, i ubili te? Jebote, ubili te, stvarno. Idi sad samo, brate, pošaljimo pismo bombu, brate, kući. Pa nemoj da prozivaš ljudi, svako ima pravo da igra ako hoće. Platio 15 evra, ima sedi u žbunu, nek sedi u žbunu. To nije cheat. Cheat je ići gledati tuđi stream i onda ga ubiti, tamo je li znaš gde je? Okej. Ovi sad to nisu radili, ono je bilo bukvalno... Verujem da je slučajno bilo na dronu, jebi ga, to je njihov sektor. Mi smo išli njihov sektor. Ovo je sad stream snipe, što... Pa ko je rekao da čiti? Dva minuta kako se pomaknemo dozgo sa planine... Vrate, likovi dođe na planinu. Pa vrate... Ko je rekao da čiti? Ne vam lukaj za igricu, brate. Šta kaže? Evo ga Gilarde. Jebemo mater, eto zašto sam ja lider. Nije samo u pucanju, brate, nešto je malo i u glavi, u diplomatiji. Lako je, brate, uzeti pušku i ići pucati, pretiti svima, brate. A, zaboli me da nas raidaju, bok te, kao da mi je prvi put da mi neko raidaju. I mene boli dupe da me raidaju, brate, ali zašto, brate, napravili smo našu priču. Tu smo, brate, imamo naš sektor, borimo se, ono, zezamo se, radimo, gradimo, lok pikujemo, imamo ekipu s kojima smo dobri, jebi ga, ušli smo njihov sektor, izgubili smo, šta sad, brate? Pošteno jebi. Jebi ga, brate. Pošteno, brate, nema šta, brate. Zato si igra ova igrica, da bi se događalo ovake stvari. Nema prozivice, bio žbunu, bio žbunu. Jebi ga, tvoj žbun, brate. Ako si išao i zapišao žbun, pa je tvoj okej onda. Ovaj snajper je težak 100 kila, ne mogu ja ovo da nosim. Rezno, i se mora pustiti u klimu, brate. Viš šta mi radiš, brate? Viš šta mi radiš? E sad ti se piše. Šta vam bi? Da, ubili smo bili. Da, znaš što je bilo? Bilo je to da, brate, neko je gledao stream i kako sam odlučio da se pomerim s vrha planine, kako sam krenuo nizbrdo, već su stigli, brate, i pucali me, ja zvao tebe da pomogneš iz baze i ništa nisi uspeo, nisi bio tu i GG, brate, ja sam uspeo da im pobegnem. Ha, ha! Nisam ubili. Eto šta je, to je bilo.
Ovaj Wolf, Geo i oni. A svi oni bre... Brate, oni ni... Alo, da ti kažem. Oni su okej. Sa njima smo u dobrim odnosima, brate. Šta ti nije jasno, brate? Borba je bila oko dropa i to je to, brate. Ima pravo da igra svako, da kupi igru i da sjedne u žbun. Njegovo je pravo, njegove su pare, brate. Znači, brate... A šta su oni bili? Jesu, i to je okej. Dobro, bila rokanje, porokali se, oni su bliži tu za spawn. Pobedili, zato što mi daleko i čao. A ovi što kempaju bazu, to su nam dušmani, a ne ti. Oni su nam čak i pomagali, skeki i ovi svi dolazili i govorili mi na stream šta da radi. Evo bombe, evo bombe, evo bombe! Ustaj, ustaj, ustaj! Te bra, jedem, kako mi ište? Evo bombi! Pa to ti zbog tog streama, evo još jedno. Aj, pazi. Dobro, aj, oružaj, oružavaj se. Sare, imam tanjer u krilu, si realan, kako ne mogu... A bali me kurec, onda izbacit ću ti iz klana i čao, brate. Pa ne mogu, tebi zbog streama oni znaju strane, gdje si, brate. Bataj bombe napolje na njih, brate. Gdje ja bacam kad ne znam gdje su, iako bacam neće, oni su pored baze, nisu... Nemoj da izgledaš, ohoho! Gledaš, ohoho! Ko da imaju artiljeriju, sunce ti jebam. Nije, vatrom... Evo još jedna! Preživamo. Brate, šta se ovo puca, jebem ti sunce ovako. Pa vatromet. Naoružavaj se, pancire stavljaj na sebe, brz. Uzmi ti bolji pancir, brate, ipak si ti bolji u PvP-u. Ma nemoj mi ove pištolje, ovo neću da vidim više u pičku bre masterinu. Problem je što su ove puške prazne. I onda moram da pravim pušku. M1 bio moj razbija sam 80 skopom. Pucaj, pucaj odande, sa svih strana. Žurka! Pa to ti je, brate, pauziraj sad tu stream da lepo ne vidi gdje ti stojiš i uopće. A, nek me ubiju tako. A oni, znaš, oni ti bacaju ovdje bombu ispred naših vrata jer znaju smo ovdje, evo ovdje, tu ovdje. I to je ono, bukvalno na samo gaz. I mi ih ubijemo i oni će opet da ti uđu na stream i... Kad nije bilo streama nisu znali gdje je levo. Da, da. A kad ima streama, glej, bombu ti baca ispred vrata. Krelci. A džabe, to ni admin ne može da banuje njih, mislim, oni će da naprave novi akaunt. Može, brate, Roktik, uzao sam se Roktikom, rekao mi ovdje neki problema da mu javim. Rekao, pusti se sad, pokazao sam mu i onaj wallhack što sam ubili kroz vrata. I sve, kaže, brate, debili, brate, to kaže, eto, to kaže. Baš je od pomoći. A dobro, rekao je, brate, ako brate se nastavi... Sankcionisat će se, nemoj da misliš da neće. Vidi ovo, bacili su bombu ovdje, uništili, brate. Poprilje baza, sunce ti jebam. Na F samo, a? Pa da. Ovo je 100 HP, ja sve. Treba mi municija za M1, jel ima klip? Sunduj me što? Ma ide, popi metek u glavu. Taj je bacao do zgore. Čekaj, je li ono bio lik, brate, u drvetu stan? Evo te čoveče, koje ludilo je.
Pinko moj, ne možete vi da bacite bombi. To su dioni, brate. Koliko ja mogu da popravim? Paja i debilčine. Znaš da mislim da je bačena bomba? A ovdje su bacali. U stvari između dva zida su ovdje bacali. Da. Ovdje. Da. Popravi samo sve, brate, pa ne mogu nam ništa. Evo ja popravljam, brate. Dobro, ali ja ne mogu sad igram, brate, jedem, moram završiti. Jedi, ajdi, jedi. A tu si stao da te ubiju kad otvorim vrata. Pa gdje će da me ubiju? Čovječ, znaš koliko im treba da raidaju uopšte bazu, neću ja jedem 300. Ne, da ubiju snajperom kroz vrata. Kako su mene ubili sa hakom, brate? Ma šta predlog kad ostavi sav loot, pa ne plašim se ja, buraz, idio. 100 puta, brate. Gdje si, Nero? Na demo je. Nije ne puške, brate. Kakav je ovo loot na demo, nikakav je. Prosto su mi čarape dobre. A mi daj patike tvoje. Uuu, baby! Čekaj, ti screenshotam. Lijepa si devojko, dakle si? Jes to sa cetinje? Uuu, koliki nos imaš, jebote. Što je ovo jadan, da si se smrzla. Pozdrav, Antune, Skelac, Buraz, kako je? Lupi like, subscribe, ljubi brat. Dobrodošao, trenutno smo pod opsadnim stanjem, okolo nas su neprijatelji, čekaju nas, ja se ovdje malo zagrevam, jedem. Hladno vrijeme došlo. Pošle žene da farbaju jaja, očelko ja da ofarba moja. Opa! Nero vam navuko bedu, kako misliš? To je Nero na ovu kobedu. Op! Pasulj! Pa ti jedi... Pazi koliko sam ga narikto direkt. Pa ti jedi buraniju, sine! Puca se, bato, pa ko baze su neprijatelji, šta jel se... Evo, čekam da dođe ovaj jedan moj jede. Drugi je tu isto. Gdje ste se ukempali crkotine jedne? Oba! Hop, hop.
Gde ste ljudi jebote? A brate, pa nisu ovo ovi cross avo brate. S njima smo se tukli dole jebi ga, ovo je druga ekipa brate. Ovo su Paja Patak, Mickey Mouse, Šaban i još jedan. Znam ja ko je to. Čeka moj tim jebi ga, neću da, da jurišam sam brate. Evo ga, čujem ga! Evo u ovom pravcu ovdje, u tom pravcu jedan. Tu negdje. Pa tamo. Prišao bazi, na blizu. Full auto. Jevo te jebeno. Ne, ne, ozbiljno ti kažem, Paja Patak, Mickey Mouse, Šaban i neki, i onaj, ko je bio još tu gret? FF, ne, nije FF ovdje, ne, ne, FF je s ovim. Tu su, brate, kod baze, brate, ono, smeća jedna, smećari. Idite prvo gradsko zelenilo da radite, da, da skupljate kante, a ne ovdje da kempate ljudima u baze. Ajde, gdje su ovi moji da napadnemo? Jel Šiljo, a? Ha ja kažem, šta je ovaj, brate? Ovaj mora da je Šiljo, brate. Sad će moj tim da dođe. Uzemo Night Visione. Našli jednu bombu, jadne misli. To je prva bomba koju se vidio u životu. Paja, Patak, Šiljo. Trebalo bi da uzem najjači armor. Najjači armor tačnije. Gdje je sad onaj najjači armor? Beli. Ako neko nije već čapio od plana. Prvo će mi najtvižim kasnije. Čekaj sad. Kakav je ovaj šlem drugog svjetskog rata? Mora da je baš dobar. Gdje je moj šlem? Dobro, to je to. Ovo su isto moji. Ajde. Bog da susro. Dobro. Heavy ballistic vesta. To je to. Daba. Daba je. Merva.
mjeru. Da, ja duzem Night Vision, bret. Vidim ga! Mamicu ti tvoju! Šta je mrak, bato? Šta je, nema si za Night Vision, a? Jebi ga! Biće bolje! Možda sam ga i hito čak. Jebeni stream snajperi, mrzim vas! Nije srpska krv voda. Eto me u pomoć, braći. Dobro, došao. Jebem ti sunce, šta ovo puca? Hvala, bato! Ujavem ti, leba, šta ovo puca? Ne bi ti se ja kombat izlogovo... Ujebote, pogađaju vrata! Pogađaju vrata! A neće početi sam. Pogađaju vrata, idem! Zatvoram bazu. Pošle žene da farbaju ja. Sad ću da ti ofarba mozak ja. Uzmi Night Vision, znaš kako se vide u šumi, brate. Ko zečevi na Night Visionu. Pucao jedan, velika daljina, oko 70 metara. U planinu ka njima, od njihove baze. Trči neko okolo. Pojavi se, siso, pojavi se. Odraću te ko majmuna. Pošle žene da farbaju jaja. Kempaš bazu, misliš da si baja. Poližeš mi jaja. Ne zaustavljaj se nikad na jednom mestu. Jedna sekunda je maksimum. Nikad mu ne daš da te ima. Stalno si u pokretu, kao da imaš scout. Naći ću te pico, naći ću te pico. Zalego si negde. Verovatno ne leži, pošto kad ležiš ne možeš da gledaš. A, boh te, gde ste vas dvojice, ne mogu ovde, brate, polomi se sam. Evo ga, jedan blizu.
Jedan blizu. Automatska puška, verovatno. Gde si ti sad? Koliko pena imaš? Evo idem gore. Ubi se i spawnaj se u bazi, 75 poena. Sad se ubi kad imam metaka i svega. Pa ajde, aj pravi dođeš u bazu pa mi reci odakle. Ja trebam izaći. Ujebem ti sunce, bomba. Bomba, bajo. Bacili su mi bombu. Još jedna, beže ulaz u kuću. Otvare, ženo, kapiju. Tako, prazno sve, bajo moj. Ja sam bato moj iz Beograda. Jo. Nas je tu četvornaci u klanu, troj iz Beograda i jedan iz Rovinja. Taj nam je najjači. Pa kasnije, fajn. Samo malo kasnije. Kasno, Marko na Kosovo stiže, se kaže. Ne mogu naći motovu pušku. Viš šta radi, jel ti misliš, brate, ajde reci, evo, napišite ljudi u chat, jel ovo realno, brate, da... Jel ovo u redu, brate, ovo stream snajpovanje, kempanje baze i to... Aj neko ti kempa bazu ovako, pa ne znam da ćeš doći, ali još ti stream snajpuj i još ti kempa bazu. Okej, okay, bravo, bravo šmekeri, bravo šmekeri. Da se pripremim, brate. Za fight. New subscriber, Slaven izašlo. Dobro, hvala. To je bilo. Ne znam, bato, ali... Znam tamo čača gdje je, to je blizu mjesta gdje sam se rodio. Hajde im samo tamo reci da pripreme loot samo na podnika, sad. Da, ako možete, samo spustite sav loot tu dole ispod, ne moramo telo. Možete slobodno otići. Da. Ništa, bato, izlazim u drugi run. Ostavit ću ja ipak M-ku ovdje. Nema šta meni da nosim M-ku da izgubim. Night Vision i Sniper, to je dovoljno. Imamo Night Vision na 12. Imamo municije mi dosta, tako da nemoj da se brinete. Biće tuče sigurno. U kako laguje, koliko stvari imamo ovdje, ali... To je kamen, ali ja pucam na sve što vidim, brate, što pomislim da je neprijatelj. Jebem živo silo municije, ova baza ima municije i hrane i vode za opsadno stanje. Do sutra u 10 ujutru mi ćemo biti na maksimalno podgorni. Možemo i njima posuditi malo da... Ako vam budu trebalo da, neka dođe jedan pa ispod dola, ispod vrata da mu dam. Mošle, žene da farbaju jaja, pucaj baju, ajde imamo taj skill snajpera. Opa, nemaš pojma druže. Koliko su zidovi, 90? 90, 80, da, pa ne možete vi ništa s tim bombama. Ne možete vi ništa s tim, nemate vi bombi. Pikabu. Nek ima još 10 bombi. Pa i mi možemo postaviti malo bombi. Ne, mi možemo bombe samo da im bacimo preko ograde, pa ne hvataju. ako stignu prebacimo. Evo ga lik ovdje. Ovdje pravo lik. Te gledam. Negdje u tom pravicu. Javio se neki lik dole, stižem da vam pomognem, kaže Mić. E, znaš? Ček se... Battle Error mi je došao. Hit, brate, eto zašto streamujem.